Dijana Čobić dolazi iz Novog Sada, ima 17 godina. U timu je Jelena Karleuša, Astala Vista, Hurricane. Prva pesma, ovde je Dijanin tata. Kako je? Dobrodošli. Pozdravljaš nas. I kraj, odbrojano je znaj. Ruke u vis na moj znak. Opet si sa njom, opet si sa njom. Zbog tebe nemam sna. Tišina ubija, ostaćemo ti i ja. Praznih pogleda, ti bez srce, ja bez sna. Možda ponekad sam malo crazy, a samo nikad nije da sam no u vezi. A ti uvek biraš pogrešno sebi. Sada ljubavi uzmi ili ostavi. Hasta la vista, baby. Imam novi plan, imam novi plan. Hasta la vista, baby. Jasno kao dan, jasno kao dan. Kaži mi hvala, što sam te volela. Na tebe takvog pala. Pa sorry što nisam ti se dopala. Da, da, dakle, idemo sa ritmom. Brat je ovde žiri, gleda, sluša. 1, 2, 3 i kraj, odbrojano je znaj. Ruke uvis na moj znak. Opet si sa njom, opet si sa njom. Zbog tebe nemam sna. Tišina ubija, nije ovo sujeta. U ljubavi to je cute pacajka. Možda ponekad sam malo crazy, a sa mnom nikad nije to sa mnom u vezi. A ti uvek biraš pogrešno sebi. Sada ljubavi uzmi ili ostavi. Hasta la vista, baby. Novi plan, imam novi plan. Hasta la vista, baby. Jasno kao dan, jasno kao dan. Kaži mi hvala, što sam te volela. Na tebe takvog bala. Pa sorry što nisam ti se dopala. Hvala, Dijana, bila je to prva pesma. Sada dolazimo premijerno u emisiji Zvezde Granda, Nale Flame, ili u originalu Natalija Balević, ima 22 godine. Dolazi nam iz Kruševca, ona je normalno u timu kod Milija, ovde je Natalin dečko, je tako? Da, da. Lažeš me ljubavi moja, lažeš kad kažeš da sam tvoja. Zvezda sjajna, slatka tajna, lažeš me ljubavi moja. Da li imamo malo treme, šta se dešava? Pa moguće malo, svakako na probi je visoko ocenjena i... Sad je ovde malo publika, pa scena, pa zvuk. Da, da, ali svakako ono je jako dobar materijal. Umireno. Razočarana. Bila je to, dakle, pesma Lažeš me ljubavi moja. Idemo sad ponovo na kandidatinu broj 1, Dijana Čobić. Pucaju ljubav, druga pesma, koju inače peva Jelena Karleuša. Čovek od dva metra, da ga pustim kao dete moli. Argumenti za i oni protiv, nevažno je, uvek isto boli. Ne otimaj se, pusti da ti priđe, bar da te protresem za ramena. Ne ostavljaš me, ti me ludo voliš, ne postoji neka druga žena. Beži s mesta na sreće.
čuli smo Dijanu u pesmi njene mentorke Jelene Karleuše. Pucaju ljubav se zove pesma. Hvala. Bila je to druga pesma. A sada ponovo Nale Flame ili Natalija Balević. Nije ovo naše vreme, Vericina pesma. Nije ovo naše vreme, zato kada suza krene, biću jaka, budi jak, izdrži rastana. Nije ovo naše vreme, zato kada suza krene, biću jaka, budi jak, izdrži rastana. Ništa više nemam da ti dam, biću sama i ti budi sam. Veruj mi, jednom kada prođe to, opet ćemo biti ništa više nemam da ti dam, biću sama i ti budi sam. Veruj mi, jednom kada prođe to, opet ćemo biti pet, četiri. Situacija sa glasanjem se strašno menja iz sekunde u sekund, ako je to kraj, da kažem da je 5-4, dakle mogu da zaključim da niko nije ispao, pa sad idemo redom. Ovako, Dijana Čobić, 17 godina iz Novog Sada, Karleušina takmičarka, osvojila 4 glasa. Dakle, ideš dalje, možeš da se opustiš, a što se tiče komentara, svakako ćemo ih sačekati. E sad, ovde ja ću da pročitam. Viki, samo ako sekunda još mogu da kažem. Izvini, Sanja. Ništa, ništa. Piše mi Nale Flame, ali verovatno ima zašto je to tako. Devika će nam pojasniti. 22 godine, Kruševac, to je neki nadimak. Da li pod kojim nastupaš? Ponadimak je zato što volim stanu muziku, pa to ide uz mene malo. Dobro, da li možemo da znamo pravo ime i prezime ili ne ima želiš? Natalija Balević. Dobro, dobro. Hvala od srca. Otice moja, dajte mi backstage. 5-4. Prvi put izašla. Vojo, treba da budeš uvek spreman sa tom maskom, čekaj. Da mi se Mili smeje, hvala vam. Smejem se još 20 godina. Mili mi se smeje, hvala vam. Hvala vam. Da, dobro, da vidimo. Neću vam ovo zaboraviti. Četiri kandidata opet su prošli. Evo šta ste mi priredili, prijatelji moji. Jelena, to ćeš posle pričati. Gdje ste? Prijatelji bivši moji. Da mi se Mili smeje, hvala. Biserira su ti po celom svetu. Ali i njega, nek se raduje, šta ti. Vojo, koji u backstage-u sa... Mi smo dobri. Ne, nek si življava na meni, nek isti sa sve komplekse na meni. Hvala, prijatelji. Već 8 novih u četvrtom krugu. I molimo da idemo u backstage, Vojo, izvolite. Hvala, Đorđe. Ko je sa Nelom Flame? Pogodite. Muž. Ili tata? Ne. Stric. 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 Sve bolje od boljeg. Da. Vojo. Strika, jeste očekivali 5 glasova za nje. Čekaj. Da ti kaže nešto. Šta je? Dečko. Dečko. Bravo, dečko, čestitam. Bravo, majstore. Daj si 5 glasova, razno. Hvala svima vama i tek će da vidite ko je Natalija Balević ili Nale Flame. Oduševiće i Mariju Šerifović, jer obožava njene pesme i voleo bi... Čekajte, samo malo, mnogo vam se drti jedan ruka. Jedan mali Čuti, deo pustika. Da otpeva nešto od Marije, jer bi se Marija oduševila, a voli i Karleušu, tako da... Dogasit ćemo sve. Imamo odabir za sljedeću, rundu, prošla je. Što? Bravo, evo, može sad na suvod otpeva refren. Šta? A gde je Marija? Izađi mala. Marija. Izađi mala. Izađi mala. Šta se dereš, bre? Da izađem. Izađi, luđi od luđe. Gde je Marija? Luđi od ovog ne može. Sakrila se. Na grubo. Daj, Maru, gde je? Gde je Marija? Marija, ajde da ću... Zapravo je ti pa će ona da...
Gde je ona ispod stola, šta radi? Evo, dok Marija ne izađe, ja ću preuzeti. Da li možeš da nam otpevaš jedan refren od Marijine pesme? Koji najviše voliš? Natalija Flame. Izađi na sredinu. Ti si prava Flame. Ajde. U svakom smislu. Raznesi ih sada, Nale. Prava Playboy. Ajde, izađi Marija. Samo refren, samo malo nešto. Izađi Marija. Ajde. Šta si se sakrio? Evo, samo malo, Marija ne izađe, ajde ti na suvo. U nedelju, kad se tuga odmara, u nedelju, nebo vrata otvara, i svatovi uvek tada prolaze, pored moje ulice, zato nemoj. To prezaboravi. Bravo, Nale, lepo, Maro, ajde da čujemo tebe, da vidim. Tu si skakala, išla si ispod stola, pravila si razne grimace. Dijana Čobić, ja mislim da su te precenili sa ovom pesmom Pucaju ljubav. Ja mislim da ti nisi dorasla tom zadatku. Sad, ne znam, jeste se zajedno to dogovarali ili ne znam. Marija, izvinjam se, ja samo vidim 3 glasa za kandidatkinju broj 1, a bilo je 4 glasa. Ja nisam glasala. Snežana, jesi ti glasala za kandidatkinju broj 1? Jesam. Jesi, tako je, da. Dakle, Dijana, nekako mi to delovalo, nisi se snašla u tome. I visoka je to pesma, i teška, i traje 3 dana, i gore, i dole, i dubina, i visina. Mislim, moraš da ono... Koliko imaš godina? 17. Pa kako sa 17 godina takvu pesmu date detetu? Dijana, pre nego što Marija nastaje, da li mogu da te pitam šta ti se desilo sa glasom? Osušilo ti se grlo? Pa uplašila se, bre. Ovoliko? Pa šta da moji kažu? Pa ja kad sam pela prvi, to je bilo, mislim, korektno. Ja se ne slažem sa Marom. Slažem se do pola, ali završimo. Ok, može da bude i trema, znamo kako devojčica peva, ali je za mene to i dalje nezamislivo, osim ako nisi neverovatno neko čudo koje se od kada ja sedim ovde dogodilo, misleći na interpretaciju te pesme, to je, čini mi se, bila Jelenina prošlogodišnja takmičarka. Tako da, nemojte se igrati toga, to je boli, razumeš, brutalno je nekako, ne znam. Sa druge strane, Nale the Fire. Nale, budi Nale the Fire, molim te, a flame je passé, fire. Stvarno mislim da ti više leži pop muzika nego ovi narodnjaci. Gađala si ti ove tonove, gađala si ove tonove poprilično tačno, razveselila me je ova Snežanina pesma. Ok, ne mogu da kažem da sam pala u nesvest na izvedbu pesme Nije ovo naše vreme, ipak to moja mama jako milo peva, jako lepo, da ne kažem prelepo. I to mi je zaista smetalo. Ali da možda u tebi čuči neki fire, stvarno, možda i čuči, pa hajde, evo, vidjet ćemo. Good luck. Hvala. Hvala. Jelena, šta ti kažeš? Pa evo, ja moram da kažem nešto o Dijaninu odbranu. Ona je ovo na probama, baš ovu pesmu Ne smem da se zaljubim u tebe, koja je jako, jako teška. Pucaj ljubav. Tako je, Ne smem da se zaljubim u tebe ili... Izvini, pucaj ljubav, umorna sam, izvini, ne znam šta pričam. Smiri se. Jako dobro pevala na probama. Ovu pesmu je fantastično pevala Milica Čikarić u prošloj sezoni i isto je bila... tu tvojih godina i... Dobre, Milica bazuka, bre, za ovo. Milica jeste bazuka, ali ja smatram da je Dijana neko podjednakog talenta kao Milica Čikarić. Večeras jednostavno nije bilo tvoje veče. Desilo se nešto sa glasom, ali smo se provukli.
fantastično izgledaš, bravo za styling, bravo za hrabrost, bravo za, za godine, ovakva greška se neće ponoviti, mi moramo malo da radimo na tom psihološkom momentu da tebi ne puca glas ovako od treme i od adrenalina. Što si se uplašila? Šta ti je? Pa kako, šta joj je, pobogu, pa 17 godina. Pa prošla si, šta, prošla si, ali mi od tebe očekujemo mnogo. Mili ne zna, Mili mnogo toga ne zna, ne zna da ti... Ja ne znam, brate. Da, Mili, ova devojka, devojčica, peva onako kako bi ti poželeo zauvek u svom studiju da peva tvoje pesme. Znači, kao Ivana Negativ, taj rang pevača. Bravo, kako Dijana, Jelena za... govori, kako za... Jelena govori, počeću da joj verujem. Ali stvarno, Snežana dobro peva. Stvarno, ona je... Dobro, ovo što smo čuli... Jelena, ti si najbolji Gebels u ovoj ekipi. Nisam. Stvarno je dobra. Ona je nestvarni talent. Kad ona peva na probama, ja se ježim, nemam šta da joj kažem. Ali stoji to da pobeđuju samo ovde, samo dakle, oni koji ne pucaju pod pritiskom. A da. Ti sa 17 godina još uvek nisi našla način kako da ne pukneš pod pritiskom, ali radit ćemo na tome. Sa druge strane, kandidatkinja koja te večeras nadigrala samo sa jednom bezobraznom sigurnošću, tako je. Ali ne sa talentom i sa izgledom i sa... Tresla se. Lako je noga se trese. Pobedila te Dijana večeras devojka koja po talentu tebi nije ni prići. Zašto? Zato što je bila sigurna da može da izgubi sve i išla je na sve ili na ništa. Devojka koja, mislim, ti si meni jako simpatična, imaš lepo boju glasa i sve to, ali za mene, po mom mišljenju, za četvrti krug osobe kao što si ti, ne znam koliko mogu da napreduju. Dobro, Mili, da čujem tebe. Pogotovo kad je reč o tvom stylingu, ti izgledaš kao da si došla iz 87. godine. Iz 87. godine, iz nekog filma... Natural Born Killers. Liči na glumicu tu. Pogledaj liče, ona liči na tu glumicu. Ne, soko šliva. Ja se ne složim sa Jelenom kad je kandidatkinja broj jedan. Ali tesna koža prvi deo. Molim te, 2021. uskoro, ti imaš koliko, 20-ak godina. 22. Takav styling, takav izgled, takvo jedno... Znači, molim te, ovo nije takmičenje kafanskih pevačica, nego neko ko treba da bude zvezda. Imaš Instagram, gledaj... Pet glasova dobila. Znaš kada će dobiti ona pet glasova opet? Ne veze, a sad je dobila. Never again. Viki nikom nije davala glasove, ali joj dala glas. Mili. Dijana, gledaj, strah je super i on je odličan savjetodavac, ali je jako loš vođa. To znači moraš uvek da ga skloniš, sad si u pravim godinama da ga pobediš i prava je prilika da to uradiš. Teško je, lako je reći, teško je isto. Za oba kandidata vredi isto. Nale moja se tresla kao, u jednom momentu sam vidio noga je ovako se tresla, ali ono na šta sam ja strašno ponosa, na sve moje kandidate koji su izašli do sada, ja sam kao najveći problem locirao upravo taj strah. I prvo o čemu smo pričali, pričali smo o tome kako treba stupiti na binu. Kako, Mili? Evo ti meni objasni. Znaš kako? Kako? Kad stane, Nale, ja mislim da sam tebi to rekao. Nale, kad staneš stiklom na binu, to mora da zagrmi cela sala. A koga zagrmi? Od prvog koraka. Ako se trese od straha, kako? Brate, ona je dobila pet glasova. Ne, ali generalno, kako da pobede strah, pitam te. Molim? Generalno te pitam kako da pobede strah. Tako što, jednostavno, sam sebe, to se naziva autosugestija, ako si siguran u sebe, ti sam sebe projiciraš, ja izlazim napolje kao zvezda. Ma nemaš, Mili, to tako, teško. Ma nema, nije teško. Nije to teško, teško. To ćeš da vidjeti, to ćeš vidjeti, na primjer, kod svakog kandidata, pošto ima video kako je, se radi sa novima, jer taj strah stvarno treba pobediti, stvarno, svaki kandidat dobija takve instrukcije. Prvo, a onda pesma, a onda interpretacija. Dobro, Sanja, izvoli. I pokazalo se kao dobro. 8 ih je prošlo. Izvoli, Sanja. Da, očigledno ste zaista veliku pažnju privukle bez obzira na ovako visoke glasove. Imali su mnogo toga da vam kažu. Usvojite savete, budite bolje, trudite se, slušajte svoje mentore i dođite u narednom krugu još bolje. Može, devojke? Može. To su bile Dijana